U mnogim delovima grada, na pijacama, ispred prodavnica, u objektima velikih trgovinskih lanaca i frekventnim ulicama u kišno prepodne na Dan žena prodavci su izneli različitu robu koju su prodavali povodom praznika. Na tezgama je bilo najviše različitog cveća, ručno rađeni cvetni aranžmani i buketi. Prodavci su se potrudili u izradi cvetnih aranžmana, a mnogi od njih su mala umetnička dela, često i unikati. Ponuda je bila bogata. S obzirom da je kiša, super ide prodaja, najviše se kupuju ruže, karamfili, ali nađe se tu i neko sobno cveće da se kupi, nije baš tako loše. Loše je ove godine zato što pada i vikend, subota, nedelja, tako da narodi po firmama slabo i radi, tako da i ovo loše vreme, ali ipak tu i tamo nije loše. Pripremila sam razne ikebane od ovog cveća, ručni rad, koje traju dugo, svih boja, svako bira kako njemu odgovara prema njegovom interijeru. Muškarci su najviše kupovali cveće. Odlučili su se za tu kupovinu jer su, kako kažu, sigurni da je cveće uvek najbolji i provereni izbor. Prilikom kupovine drugih vrsta poklona, odeće, kozmetike, predmete za domaćinstvo, trebalo bi odgovoriti istančanom i zahtevnom ukusu pripadnica ženskog pola, što nije nimalo lako. Povodom obeležavanja Dana žena, mnogi muškarci kupuju i više od jednog poklona, što iziskuje i pažljiv odabir, ali i izdvajanje određene svote novca. Kupujem, evo, tašti, ženi, šurnja i svima, što kažeš. Kako ocenjujete vi ovaj praznik? Pa, divan praznik. Mada 8. mart bi mogao da bude svaki dan što se tiče žena. Kupujem supruzi cveće, praznik je lep. Fino, samo da se kupe dobri pokloni i tako. Žene koje ne obeležavaju svoj praznik pripadaju manjinskom stanovništvu ženske populacije. Većina Kragujevčanki uživa u poklonima koje dobije od drugih, ali su voljne da i same daruju cveće i ostale poklone prijateljicama, rođakama, koleginicama, komšinicama. Pa ne odbijam poklone uopšte. Volim da odbijam poklone, da. Je li vam znači nešto ovaj praznik? U velikoj meri, da. Pa za mesec dana sam mama, tako da dobijat ću više poklona u buduće. A volite 8. mart? Naravno. Šta te najviše obraduje? Cveće. Jel to i dobijaš? Da. Dan posvećen pripadnicama lepšeg pola obeležava se jednom u godini. Mnoge žene, ali i muškarci, smatraju da bi svakoga dana trebalo da brinemo o pravima žena, da se diskriminacija svede na najmanju moguću meru. Jedan cvet, malo poštovanja, sitna pažnja nisu na odmet i drugim danima u godini.